Parking mesta u gradu u nedelju zaveo je sneg. U ponedeljak u prepodnevnim satima radnici javno-komunalnog preduzeća Parking Service na čelu sa direktorom čistili su parking Zelena pijaca, ne bili građani mogli da parkiraju svoje automobile. Javno-komunalno preduzeće nam je juče izašlo u susret sa svojim kamionom. Dok nije bilo toliko vozila ovde na našem parkingu, stavili smo akcenat da prvo gde ćemo raditi i delovati je sigurno ova Zelena pijaca. Juče je u dva navrata kamion došao, očistio malo. Naši radnici su od jutros od 7 sati na terenu i počeli smo da čistimo prvo Zelenu pijacu. Takođe, jedan deo ulice Vuka Karadžića, odnosno prostor obeležen za parkiranje, je očišćen. Uklonjen je sneg koji nije dozvoljavao da se automobili parkiraju. Krenuli smo prvo sa ulicom Vuka Karadžića do sredine ulice smo stigli i onda smo stavili akcenat na Zelenu pijacu, jer mislim da je ipak bolje da naši sugrađani parkiraju na bezbednije mesto, a to je sigurno Zelena pijaca. I druga parkirališta u gradu biće očišćena. Posle Zelene pijace preći ćemo sigurno na parking iza Doma vojske i posle toga ćemo već vidjeti, ako bude nam dozvoljavalo vreme i vremenski uslovi, da krenemo i na ulicu. Sve dok se ulice ne očiste, tačnije dok se ne budu videle linije koje obeležavaju parking mesta, neće biti ni naplate parkiranja. Sigurno da u ovim uslovima nećemo naplaćivati naše usluge, odnosno parking na ulici, znači SMS sigurno, znači naši sugrađani ne moraju da plaćaju, dok ne budemo jasno očistili sva parking mesta koje će moći da se vide na ulici, tako da sigurno neće biti naplaćivan parking. PAOK će isto raditi kao po principu SMS naplate, dok ne bude bilo jasno obeleženih i vidnih obeleženih linija, znači sigurno da ni one će raditi. Naplata parkiranja jedino se vrši na parkingu Zelena pijaca.